I očigledno da je to mesto gde piva i tara čine drinu. Ovo je verovatno već drina. Yeah.
Opa! Ajmo, Gangnam style! Taj, taj! Ajmo sad opet, Gangnam style! Opa! Doma! Odemo blizu tamo. Pa se piješ, brate! Brate, muče! Kabina. Ej, bre, dva puta. Daj ga dole, bratiću. Oh!
Viđa mamu ti blesavu jebem. Ne može. Odvrljede sve. Ko su ga neće, ne može.